A kako si ti proživjela, kažem, ta teška vremena, to, te početak tih 2000-ih je bio onako baš, znači, imali smo ono bombardovanje, pa onako baš bila neka smena vlasti i svašta se nešto i dešavalo. Da, pa meni nije bilo teško u tom smislu. Ja sam bila prezadovoljna što sam samo na sceni, tako da ja sam imala jednu, ne znam kako ti opišem, mene je držao taj neki, ne znam, euforija me je držala godinama, ako govorimo o samom ovom početku. Znači, ako je meni ranije život bio, da kažemo, sada, iz perspektive ove, ja mogu da vidim da je to bilo onako depresivno, mračno i sad odjedan put uđeš u neku svetlost i kao samo si srećan što si tu. Mene je to vozilo i sve što se dešavalo oko mene jednostavno nije uticalo na mene jer ja sam bila kao u nekom ono balonu, znaš, kao i kao sve super. Dok posle par godina ne shvatiš kakav je odnos snaga na sceni i da nije sve super, ali tih prvih godina sam ja bila wow, mi smo svi jedno, ono, kao mi smo umetnici, kao mi smo super i kao možemo se bavimo ovim. Tako da to za mene nije mi to bilo kao to šta se spolja sve dešavalo. Bukvalno ja sam bila navučena da izlazim, da idem na žurke i da se družim sa ljudima koji se bave istim ovim poslom koji se bavim ja. Doduše na mnogo većem nivou. To je meni bilo godinama suština. Znači, bukvalno ako ne izađem u grad, što se retko kad dešavalo, zato što imam ono temperaturu 40, ja se tripujem da će sve da se desi, da ja neću biti tu. Zato što, mislim, sad ako ne izađem, odem na Insta story od prijatelja i sve vidim šta se dešavalo, kao da sam tu, ali tad je bilo, čoveče, šta će se desiti večeras, a ja nisam tu. Fizički si morao da budeš tu.